ovakva neću hodat, vjeruj mi. Vjeruj mi da te volim, ne znam koliko. Evo te priče. To su te, te, to su te priče. Evo ja sam najgora. Evo, ja sam ti rekao, ja budi ti srećan. Budi ti srećan. Razgovarati budi ti srećan. Jel ja sam tako razgovarao u hotelu onda i s tobom i svađao se i Derinjo i razgovarao. Nećeš priče od mene napraviti ja ono što, što sam ja sad. A ja ću okrenut leđa. Od mene ne možeš mene vratiti, ne možeš nazad. I onda ću opet biti kriv. Ja lupati neću više. Onda ću opet biti kriv. Ja lupati više neću. Kad te bude boli kurac. Neba, tebe boli kurac svakako. Činjenica je što tebe boli kurac. I zato radiš, ovo se ne radi ljudima koje voliš. I do kojih ti je stalo. I ljudima koje ti kako želiš da podigneš. Ti si dolazio do riječi u krevetu ovamo. Kako? I riječi i ovako i onako. Da, ja sam te napala. Da, da, ja sam te napala. Jesam. Jel ti sad ego raste? Jel ti sad ego raste? Si srećan? Ja sam izgovorila da ću to i sutra da kažem, ja ću to suda da kažem. Ja za razliku od tebe, tvoje greške ne pripisujem samo sebi. Znaš, kao što ti pripisuješ svoje greške meni. Ja pripišem i svoje i tvoje. A ti pripisuješ samo moje. Razumiješ? Kakav si ti manipulator. Da, manipulator. Eto manipulator. I sve sam. Sve sam i ono što si malo prije rekao. I to prolaziš sam. Prolaziš mi uz krevet. I to sam. Prolaziš mi 2-3 puta uz krevet. I onda mi prođeš, pogledaš i odeš legneš tu na kauč. Ja tebe pogledam. I ne vratiš. Pogledala te nisam. Okay. Ti znaš okay. Da te pogledala okay. Nisam. Nisam te pogledala. Nebitno je to jer si pogledala. Ja te pogledala nisam. Evo mogu da završim. Nema šta da završavaš. Završeno. I odeš na kauč. Završeno. Ja dođem, zovem te, ležiš bez pokrivača na kauču ovdje. Snuždila se, nisam razgovarao s tobom. Prišla si mi 2-3 puta, rekao sam i. Zovem te da popričam s tobom. Ti se, ti naskočiš na krevet i meni kažeš, neću više da razgovaram s tobom. Radiš to, to, to. Bacaš tepak, trapak, smiješ se s ovom. Dobacio se za što. Ja ti kažem, ja Dalila, ni s jednoj djevojci ne prilazim i s nijednom djevojkom se ne prilazim. A tvoj razgovor se sveo na to da dok ti mene pustim, pozoveš da mi kažeš što sam ja večeras uradila. A da, ja, da bi ja tebe presekla, ja ti kažem što si ti uradio. Dok pustim to je sve to što ti radiš. Jer ja nisam dok, neko ko je pao s masa. Dok pustim sve što ti radiš. Vidjela si klip neki uvečer za koji sam ja rekao da se ne sjećam. Za šta ti meni zamjeraš kad se ja nasmijem? Ja rekla, ustala za stolom i rekla da smatrala sam da se nasmije nekoj djevojci. Ustala da vidim ne, ko je, ja vidjela da nema nikog. Ne, ja sam izlazio iz pušiona, ulazila je mala Ana u pušiona. A, znači znaš ko je ulazio? Evo ja ne znam. Znači nasmio se njoj. Ti si meni direktno rekla... Znači nasmio se... Ja sam ti to rekao. Ja mrš u pičku, matan, lažovsku. Vidiš, to su... Mrš u smradu, lažovčino, jedna ona pokvarena. Ti ćeš meni tu da lažeš. Jebo te onaj ko te naučio da lažeš tako. Skloni se od mene. Skloni se, lažeš, lažovčino, lažeš, lažove, a nećeš napraviti to više od mene, ne možeš, a ne možeš mi ništa, ja spavam gdje ja hoću, zagušljivo mi u sobi, zagušljivo mi u sobi, ti si taj drama, ne queen, nego king. Ti si drama king, znaš, što si ti mene zvao, što bi ti mene dirao sad, što te, ti si brižan toliko kao. Ti nisi bio brižan večeras cijelu noć prema meni, sad si došao da budeš brižan u 9 ujutru. Ti si meni jeli? Prošla 3 puta, ja sam rekao nervozan sam. Ma jeli, tako si rekao, tako ne. Jadan, tako si rekao, tako si rekao ne, tako si rekao ne. Makni se, nervozan. Makni se, tako si rekao, tako tiho, baš tako tiho. Baš tako tiho, baš tako, nemoj ti tako sa mnom da pričaš. Nemoj sa mnom te manipulacije, nemoj tako vještac. Vještac, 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 nemoj ti tako sa mnom pričati. Ma ne može biti više ništa. A ne može, ti tražiš razloge. Ti ne možeš, zašto mene da šutneš, mi nismo u vezi. Kako bi ti mene šutnuo? Kako ti mene možeš da šutneš kad mi nismo u vezi? Ne pa nemamo ovdje. Da li si normalan ti? Da li si normalan ti? Hvala, hvala. Thank you.
se ne možeš sa mnom na te račune. Zato što si ti navikla da ti, da ti vršiš nekome takve stvari i observacije. Sa mnom ne možeš. Laku noć. Ako nisu ga okoš, stani, joj kada ne začepi.